Da, pričali smo o tome, sećam se. Ništa strašno. Jovana, Munja je zanimalo da li si raspoložena za, što bi rekao Mića, ranje kao. Nisam raspoložena, niti ću biti. Jesi mu rekla to? Da, jesam, rekla sam mu, da. Dobro, i dalje se družiš? Da, družimo se, da, prijesni jesmo, poljubili se, jesmo, sve to stoji. Ali čoveč, opet gledajte da poremetite odnos, ja ću to i ovdje da kažem na sastanku, tako nešto, nije bitno što je bilo ispred diskoteke. Tebe niko ne obtužuje. Ja sam otvoren, shvate, pa hvala Bogu, zato što ništa ne krijem. Pa ko te obtužuje za šta? Generalno, zato što ide pitanje kao i dalje ćeš... Ljudi, Zanima kako ona nije poštovala Nemanju Više. Nije ni Nemanja tako fin, veruj mi. A što? Pa zato. Je li on hteo ranje? Hvala Bogu, pa ja od toga ne bežem. Nije. Nego? Ništa. Možda, jesam možda. Ali jel ne misliš da je bio prema tebi onako malo... Bio je. Pa živi. Ne. Ne? Šta je Nemanja to radio možda da nisi otvira? Ja ne znam zašto ispada. Vidim, aludiraš, pričaj, slobodno. Ne znam zašto ispada da je Nemanja nešto prefin, da je bio previše pažljiv, da je on nije... Bio je, da. On otresao bi je ovo, bi ono, bi meni su te stvari tekako smetala. Je bio bezobrazan prema tebi, je li te smarao za nešto? Da, nema već! Nije, nije me smarao, ali... To je to! Neki komentari nisu priča, kažem. Neki komentari nisu... Ej, Munja samo nije spopao džehu još i čanu. Bože me oprosti. Izvoli malimu. Evo, nije Jovana ispričala sve. Odajdu što ona se zaljubila. Alo, Božo, sedi! Božo, sedi! Božo, sedi, Božo! Ovo još nije napao djevu i čanu. Ma joj, ko Bojana. Sve vreme spavao sa njom, češka omazio, davao je ražu nadu. Pričam! Ona je htjela da bude sa njim u vezi i ušla bi u vezu sa njim na keca, ali on je stalo nešto. Ali on je posvećivo te njoj pažnju. Jeste, posvećivo je to. Nije došao i posvećivo se da li on hoće da ima seks. Ali ja kada Nemanju pitam, da li smatraš da je naš odnos prijateljski? On kaže, sa moje strane isključivo jeste. Joj, to svi pričaju ovde, pa smo završe u vezu braku i... Meni nije okej da mesec i po dana... Alo, ljudi! Alo! Ajde, okej, malo da se izgubi kompas, ali Mićo, molim te, slušamo Jovanu i Nemanju. Meni nije normalno da mi mesec dana ti mi se sviđaš, mi se mazimo, ovamo, tamo, i onda te pitaju koja je najlepša najzgodnija devojka, ti kažeš Tamara. Meni su te stvari smeli. Ma ne znam, više ne znam, nabraja novost. Dobro, kažem da je Aneli možda najzgodnija, da je mi najlepša. Nije mi normalno da meni češlja kosu i da svima češlja kosu. Dobro, Munja, ti si Munji 17. ovde. Da, hvala Ivana. Nastavi. Si svesna toga? Ali ja sam u njom, nemam taj... Nemanja je meni prijatelj. I gledam ga kao prijatelj. Mene su te stvari kod njega odbijale. Da. I to je to. Mi smo bili isključivo drugari. Znači, tebi ne smeta ovo Munjino što si samo... Danas je 17. sutra. Šta? Što ste stavio u košta svim ribama koje je muvo. Ima dečko pravo, mlad, slobodan futbaler, hvala Bogu, ne krede što hoće. Kakva sam? Pa nemaš ono kao nešto odreći, nego nebitno, pa od prilike. Da, onda mi Nemanja rekao, ja da bi bio s tobom moram da spustim kriterijume. I te neke komentari što je meni bez veze, ko si ti šta si? A pritom što si govorio da ne bi ušao u vezu. Jesi ti malo nadubu da nije kod centra? Imaš ti malo? Imaš. Ne kažem, ja sam savršen, pa da mi treba savršena neka. Ali neke stvari mi... Znači, eto, na primjer, banalo nokti, vrat. Ja kad vidim da nisam lake nokti, kad nema lepe nokte, meni je to odvrat. Kad vidim crno ispod noktiju, meni je to odvrat. Je li imala to nekad? Imala. Ja ne mogu da budem s takim devojkama. Smiri ego. Kraj priče. Smiri ego. Smiri ego što bi volao da mi devojka pedanta. Smiri ego. Ja nisam tvoja devojka. Ja nisam mogla da budem tvoja devojka. Pecaš se sam. A nisi mogla budeš nikad. Kad sam imao te stvari, nisi mogla. Pecaš se sam. Ljubomora. Rekao je da ima crno ispod noktiju, da je tražio da bude pedantna. Ja to ne volim. To tebi ne smeta. Meni to nije pedantna. To je to. Jao, pecaš se, sam se pažu. I rekao ovako, ja sam uzao lično sve ono sa njenog kreveta ovako i bacio sam na pod i rekao sam, evo ovako izgleda krevet. Ono što mi smeta, ja na tome radim. I to je to. Ljudi, mi pričamo o vašim da. Ja ne znam u čemu vam. Kako li je golfer? Pa sljedeći put ide se vremena. Ne otiš vi ko se razboca, ne znaš gdje šta je. Ko pa 3 sata nađe, ne znam, krejon. 3 sata nađe onaj kao se sjazi. Dobro, za šminku je to normalno, svi nađe. A nije, ne, pa ima Lady D kofe, ima Teodora. U odnosu na drugi je njena aljka. To ti priča, meni je to nije. Smiri je, evo. Jel te razočarala što je baš s Munjom? Nije baš ti god, da je, bre. Što lažeš? Jel ga Munja boli?
Ma koji munja, da, ljudi, s kim voda se poljubila? Svakoga bolio, on je meni preljubom Arsena za Janjiša pravio. I Janjuš, jer si s njim cmakala, to je predstava. Verovatno je ovo predstava, pošto si oni govorili da je predstava. Jesi ljubo moriš me? Znači, ti si u predstavi, brate. I ti si mi bio predstava. Okej, ali sam ti ja rekao, pošto ti kaže da sam ti bio predstava, ja sam rekao više ne želim da budem glumac u tvojoj predstavi. I sad si glumac, glumiš mi se. Bukvalno. Dobro. Tako da, to ti to. Okej, da čujemo Milenu, Milena. Tvoje, kako kaže, Balzak, kako ga je nazvala? Vikavac, bivša pudlica. Nije me on izgledao. Okej, sam je izgradio neki odnos koji je stvarno delovao da je nadomak jednoj lepoj vezi, dvoje mladih, lepih ljudi, slobodnih, da su se našli, ali eto odeo nas munjom. Jel ti to Samir ili Čumi? Ja se Nemanja čuvi među blaga. Duže vreme, evo ona se zrijebava. Ne, njoj je kit. Ona vidi u dvojicu spod televizora. Pogledaj, kapa mafija. U suštini. Ajde, ja ću na kraju. Oni mi ulepšavaju život ovde. Ja ne znam šta kažem, ona se ludo zabavlja. Svi sve lažu, muškarci, ona ne laže ništa. Ali ja ne lažem ništa u izlaganju i opet sam kriv. Ej, nisi tema, dečko, ali, u mom izlaganju. Ali munju ljudi, niko ne krivi ni za što, dečko proba svuda u bode, pa u bode. Ko je njemu rekao nešto ružno? Neka radi šta hoće, jel tako? Brate, nikad, i nijedno nisam uvredio i ponizio, da se znam. Nijedno. Ova je titro nulo. Ona nema reakcije, bilo kako na klipu, što je rekla. Da. Ne znam šta kažem, samo me Nemanja. Dobro, kuma, šta je ovo? Mislim, Nemanja je duže vremena čekao, ne kažem ja da je hteo nešto da ima s njom, ali njihov odnos se razvija u nekom pravicu. Jeste, negovali su ga nekako. Jeste. I sad kao, pazi koja si smrdibuba ti, kažeš, nije baš Nemanja bio tako pažljiv ovakav onakav. Očito je da njoj neki fini momaki ne treba, nego ovako neki da joj smuti kašu. A ovaj alal mu ću ukrišati, ne kaže Mići, samo još Džeku nije napao i Mići je dodao Ćanu. Milena, ali on je takako pažljiv. On 24 sata. 35! Dok te ne smete i prošli. Pa neće, neće dolazi do toga, neće do toga. Pa svaka da mi čast, da se razumemo, nemam ništa prošli. Ne, ne govorim da su pažljiv. Zašto su krive kad i njima titram, isto ja svakoj titram. Titraš? Jel si rekao Terzi da ste bili intimni ispod Jorgana, jel si rekao? Pričao možda zbog nekog mog razloga, pa sam to posle i rekao da sam rekao zbog nekog mog razloga, ali nisam tvrdio. A to si isto pričao i za Lady. Nisam. Ispade sada na kraju... Vi ste krenuli ovde za stolom što se tiče Lady, da napadno potencijalite tu priču. Ja sam rekao da nije istina. Evo, ja sam se odmah ogradio. Tako lažu, brate. Ne mogu, Ivana, Beton Liga. Juh, Milena, zar i ti? Ne, Ivana, ja radim onako kako ja želim, onako kako ja osjećam. Tako je, Jovana, tako sam za dva dana. Ja sam za dva dana naučio više nego Nemanja za dva meseca. Kad nešto... Znači, loši Nemanja učitelj bio. Ne, generalno da, izlaganja njena. Nema pravdanja, to sam rekao. Jesam, tako je, nema laganja. Malo pre kad je rekla tebi nešto da... Ne znam, ne mogu da se sjetim. Slagala je da ne osjeća nešto prema tebi. Ja sam rekao, nemoj da lažiš, osjećaš nešto prema nje. Ja vidim sa strane. I to meni, a meni to apsolutno ništa ne smeta. I dalje osjeća prema njemu. Ko? Isto! Pa ja se s tobom slažem i sinoć sam se složio. Tako je. A tako pričaš, nema da lažiš, da se pokupavaš. Ne, ona uporno laže. Pa zato je dobila titulu lažova, ne zato što je iskrena. Smiri ego, polako. Eto, evo, ja opet osjećam hem. E, da čujemo Aleksu. Aleksa, dobroveče, dobro jutro. Eto, ti sediš i tu blizu, a i sigurno sam da si ispratio s polja odnos. Kako ti deluju? I pričao si sa ljudima po kući. Ova sad situacija? Moj, ja krivim Unju za sve. Ma, on je meni nenormal, on je meni hit od prvog dana. A zašto krivi? Niko nikog ovde nije... Hvala ti, Ivana. Ne, generalno krivim, on je meni hit ovde od prvog dana. Kad god sednemo negde i prođe neka devojka, on mi ovako namigne, kaže, evo, gledaj sad, i kreći. U napad, pravi napad, ko Vučijak. Ne napad, nego neku sprnju. Ko Vučijak na onu rukavicu. Ne, nikad nije bio grub, nikad nije imao neke loše namere. Uvijek je to pozitivna šala. I što je najgore, svaka devojka s kojoj on priđe, koja ima nekakav kontakt s njim, posle toga procveta. Danka ga je otkačao. Nisam. Da li? Nisam. Danka ga otkačila! Danka si ga otkačila! Sve su ga otkačile,
A svako i tekako prija i svaka se smeška i nijedna rije nije rekla ne. A sve su ga otkačene. Nije. Da, da, moram da kažem. Ironičan je, ironičan je, samo da se zna. Moram da kažem da... Hvala, Aleksa. Moram tebi. Da kažem Ivana da on mene... on je mene simpatisao i pre realitija, pre svih ovih 17 koliko ih ima, tako da... Ljudi, hoćete da pričam prepiske Munja kome je sve pisao i šta sad ako krenem? Nemam ja problem s tim. Ma i treba, ti imaš pravo, nego što ti... Ne trebaš da veličaš tebe u tom nekom smislu, nego valjda te osvojio ovde. Ne veličam, nego ne želim. Nije me osvojio još polako. Ne. Kako nije? Znači laže Terza da ste imali nešto? Da mu Munja rekao? Laže Terza. To konkretno što je izračeno nismo imali. Jesi, ja sam se isto znači. Dobro. Nismo imali, stvarno. Hvala. Ajmo. Pa da. Nije me osvojio. E pa da. Dobro. Lepo mi je, radim šta ja hoću. Da, neko Dobro je kad voziš, kad uđeš u jednosmernu, nije dobro. Lepo se ljubi, lepo se ljubi, šta je problem? Morate osvojiti na neki način, znači osvojite, če si uzela da se ljubiš ti. Sladak je, da, prijavi druženje sa njim, vidjet ćemo šta će biti. Što se ne ljubiš predsjedniku? Možda ću se i sa njim ljubiti. Pa ali on te osvojio pa se ljubilo. Možda ću i sa tobom. Milana, ne zameri. Ne znam ja. Boga mi, Milana, ne bi ti zamerila neko bio. Ne znam ja, dugačak je period. Bili bi blurovani 24. E, ajmo na sledeći videoklip. Hvala ti, Jovana. Tako je, svi smo naši samo. Hvala Mićo i Vakiću. Ajmo, idemo dalje. Ona je bar iskrena.